Pa izduvalo ih samo, nije... Ajde, dobro. Ajde, dobro. Daj, možeš se malo izvadi pravi pištolj, jeba ga. Samo me daj da drži. Samo javi tamo doslovno da me daju. Još jedan i to. Oni gleda. Za me kući povedeš. Sadoša ti bre, jaoj. Oni je lepo. Da me kući povedeš. Ajde, kuci. Ne izliču cijelo telo. Kuci, reći. Ajde, reći. Puni Miloše! Neću više, puni! Hoću ja, brate. Ne, ja bi više čovječe, ne, Bog mi kako postio, čitaš Gates i njemu.